4. decembar 2011. Kao što sam i kazao, svakog meseca ovu košnicu ću pregledati da vidimo kakva je situacija sa pčelama u toku zime. Slobodno sada može da se gleda, jer očekuje da sada u decembru legla nema. Počet ćemo od ove strane, pošto nam je kluben ovu stranu. Prvi ram je ovakav, koji vidite. Idemo dalje. Ja se nadam da aparat snima. Drugi ram, evo, pun meda, isto. Treći ram, vidite, više nećemo da vadimo, kluba evo. Pčela na ovom ramu, evo je, da se videti. Sada ćemo da je pomaknemo i vratit ćemo taj ram ovde. Ovaj ram pomaknut ćemo još jedan. Tako. Sada ćemo videti redom šta ima i kako ima. Kao što vidite, medne kape ima poduboke. Polena isto. Legla normalno da nema. Ovde je matica u ovoj zednici ovogodišnja. Morat ću malo da se pozabavim time, da proverim, to je treći ram sa pčelom. Ovo je četvrti. Pčela mirna, slobodno može da se radi bez rukavica. I bez rukavica. Malo je vetrovito. Znači imamo 2-4 rama do sada. 4 rama do sada sa pčela. 4. Ovo je peti. Ovo je peti. Medne kape, kao što se vidi, su odlične. Svaki ram iza ima izvučeno do dole. Na svakom ramu meda, pčele. Budući malo obduv. Nema jajašca, nema jajašca, ovo je, ako se ne varam, pet, ako sam lepo brojio, 2, 4, 5. I ovo je šesti ram sa pčela. Evo, ovde može čak da se vidi, ja se nadam da aparat će to snimiti, evo je matica, lepo. Šesti, dole imamo još u polu medište, prošli put kod pregleda te košnice, na te ramove, sa te strane, evo ga i ovaj, perga, med, nismo imali meda. Znači, sada ćemo to premestiti i ovaj jedan sa medom staviti sa te strane.
Zaključak je sledeći. Da početkom meseca decembra legla nema, meda ima dovoljno, potrošnje strahovito mala što se tiče meda. Strahovito mala. Znači da društva mogu slobodno kao ovako da očekujemo društva da će da prezime. Ovu prošli put kada smo pregledali košnicu sa ove desne strane nije imala, ovde je daleko manje imala meda. Sada ćemo videti kakva je situacija. Opet ćemo napraviti nekoliko snimaka da vidimo tačno situaciju. Vidimo s ove strane, pošto je klube ovde stacionirano, baš u ovom delu, ovde. Izvadit ćemo prvi ram, da pogledamo kako je sa njim. Prvi ram, evo ga, vidite med. Drugi ram, med. Ja se nadam da se ovo vidi sve. Neće izvlačiti, onaj neko ostane. Treći ram koji izvađam, pogledajte. Od ozdo prebacivanje iz medišta med ne zatvore. To nije baš lepo, nije dobro jer taj imamo i pergu polen, ali nam je tu pčela. Sve je koncentrisano na sredinu, to je prvi sa pčela. Evo dalje, kape su neverovatno duboke, velike, evo i drugi, dubokim kapama, pčelo, evo sveka. Dva rama pčela. Idemo da vidimo treći. Morat ćemo malo džimilistu, tako, počinju malo ljuse da budu. Idemo treći, medna kapa, pčela, ovdje ima više, odlično sve, sve odlično, normalno. Ovo sada možemo da radimo u ovom periodu, ako nije tako toplo, zato što nemamo legla. Inače da imamo legla ne bi smeli, zato što bi došlo do prehlađivanja istoka. Mednih kapa, pčela, ima sveka. Svega ima, evo čak i matica. Evo je matica. Odlično. Lepo vidi se. Sve. Idemo dalje. Evo pčela. To su 2, 4, 5 ram koji ima na sebi pčelu i mednu kapu. Idemo dalje. Ovo je šesti ram sa pčelom i mednom kapom, a dole ispod imamo normalno jedno telo koje ima u sebi ispod tog plodišta koje u sebi ima dosta meda. Evo i ovde pčele meda. I na kraju, ovaj ovde, svude je bilo pčela i meda, a ovde i isto tako, i ovaj. Sad ćemo da uradimo nešto, pošto je to poslednji ram. Očekujem, javljaju da je vreme, danas i sutra lepo. Sada ću da uzmem ovaj puni, da presečem, da ovaj krajni ram sa pčelom ostavim da presečem ovo klube. Ta pčela će da se uhvati ovde zato što je vreme toplo. Zato što je toplo i neće doći do cepanja klubeta. Košnicu normalno zatvaramo. Košnice su spremne za prezimljenje.
jedna i druga i došli smo do sledeće konstatacije. Da početkom decembra legla u košnici nema. Hrana je malo potrošena zato što nema legla. Pčelinje zajednice su dosta jake i kao takve mogu slobodno i bezbrižno mi kao pčelari da očekujemo da će iste dočekati proleće. Hvala na pažnji.